Fudbaleri Spartaka u nastavku Superlige dočekuju ekipu Voždovca. Utakmica se igra u subotu 19. avgusta sa početkom u 19 časova. Ekipa Spartaka nada se da pred svojim navijačima može da ostvari još jedan pozitivan rezultat. Domaći tim trenutno je na 5. mestu na tabeli sa 10 osvojenih bodova, dok su gosti trenutno na 2. mestu. Dolazi nam jedna dobra i organizovana ekipa, za respekt kao i svaka ekipa sad. Mi ćemo dati sve od sebe da ostvarimo što bolji rezultat u toj utakmici. Po meni možda u ovom trenutku igra je najljepši fudbal u Srbiji i to nije onako stvarno tako mislim. Ekipa koja je onako ofanzivno nastrojena, ekipa koja jako dobro organizovano se brani, jako dobro igra tranzicije, mislim da je jako dobro vođena, ima izvanrednog trenera.